Vi recite kada može. Dame i gospodo, predstavništvo Srpske napredne stranke danas je razmatralo aktualnu situaciju u državi i razgovaralo o narednim potezima koje stranka treba da povlači. Imali smo različita mišljenja i različita viđenja kako stranka u budućnosti treba da ide vezano i za sva državna pitanja i bilo je onih koji su smatrali da treba energičnije i brže ući u reforme i brže ući u promene. Bilo je onih koji su smatrali da zbog velikog obima posla koje je pred nama treba nastaviti ovakvim tempom i, da kažem, ovakvom sastavu. I zbog različitosti koje postoje, odlučili smo da naravno obavimo i usaglašavanje svih tih stavova u narednim danima i svakako ćemo i na narednim sednicama i predsedništvo razgovarati o konkretnim potezima koje treba povući. Takođe, razgovarali smo o kadrovskim promenama i unutar naše stranke, razgovarali smo o kadrovskim promenama i u javnim preduzećima i u lokalnim samoupravama. Što se tiče toga, predsednik izvršnog odbora, gospodin Nikolić, će o tome nešto detaljnije govoriti, ali smo svakako postigli saglasnost da oni ljudi koji pre svega u stranačkom smislu nisu obavljali svoje posao na najbolji mogući način u interesu građana, treba da budu promenjeni. Takođe, član predsedništva naše stranke Oliver Antić obavestio nas je da odlazi iz Srpske napredne stranke i napušta, dakle, sve svoje funkcije. I o tome, da kažem, nije bilo neke ozbiljne rasprave. On je uručio svoju ostavku predsedniku stranke i obrazložio svoje razloge za to. Gospodine Nikolić, izvolite. Hvala, dame i gospodo novinari, dobroveče. Mi smo večeras na sednici predsedništva razgovarali o onome što smo najavljivali gotovo 3 meseca unazad. Radili smo ozbiljnu analizu svega onoga što se dešavalo u Srbiji u poslednja 3 meseca, a za što su odgovorni ljudi koje je delegirala Srpska napredna stranka. Doneli smo određene zaključke i moram da kažem da ove zaključke koje smo večeras doneli, na tome nećemo stati, već ćemo nastaviti dalje sa analizom i u buduće ćemo raditi analizu svega onoga što naši ljudi u izvršnoj vlasti rade. Mi smo večeras doneli odluku da predložimo lokalnim odborima smenu 2 gradonačelnika, da predložimo lokalnim odborima, odnosno damo instrukciju, ako ćete tako da to formulišemo, izlazak iz vlasti lokalne iz 10 opština i takođe, a o tome ćete vidjeti više na sednici vlade, daćemo predloge za smenu nekoliko direktora javnih preduzeća na republičkom nivou. Ono što vas najviše interesuje, to su verovatno imena konkretna. Radi se o gradonačelnicima Užica i Kraljeva, Saši Miloševiću i Draganu Jovanoviću. 10 opština iz kojih će Srpska napredna stranka izaći iz vlasti su Žabari, Žagubica, Boljevac, Ljig, Knić, Rača, Ivanjica, Žabari, Žagubica, Boljevac, Ljig, Knić, Rača, Ivanjica, Vranje, Bela Crkva, Žitište i Valjevo. Kao što vidite, radi se o velikim gradovima, radi se i o malim opštinama. To su uglavnom opštine u kojima Srpska napredna stranka ima učešće u vlasti, ali nismo ključni faktor, a svesni smo toga da se ne radi dobro u gradovima i opštinama i sve smo toga da se sve ono što je loše vezuje za Srpsku naprednu stranku. Ako već ne možemo ozbiljno da utičemo to, ne želimo da nosimo odgovornost za ono što je loše i dešava sa tim opštinama. Pored ovoga, predložena je smena 100-tinak funkcionera, nosilaca javnih preduzeća, nosilaca funkcija u lokalnim sredinama, ali u njima nećemo, pošto je tehnički prosto neizvodljivo to da radimo, govoriti javno na konferencijama za štampu, ali svakako ćete u narednim danima videti u svim lokalnim sredinama da će doći do promjena. Tako da večeras nećemo imenovati nikog od tih lica. Što se tiče javnih preduzeća, vi ste dosta i sami kroz svoje medije govorili o tome, iako mi nismo davali naznake stranke o tome
koji mogao da bude smenjen. Neka preduzeća su zaista i pominjena, ali večeras ih nećemo komentarisati s obzirom da stranka daje predlog vladi, kao koalicioni partner daje predlog vladi za smenu tih ljudi, tako da će na sednici vlade biti više reči o njima. Veliko hvala. Dozvolite da saopštim još i da je na današnjoj sednici predsedništva formalno i zvanično zakazana skupština stranke za 25. januar. Usvojen je i poslovnik o tehničkom načinu izbora predsednika stranke, pošto će se na vanrednoj skupštini birati predsednik i rukovodstvo stranke, i svi koji budu svoje kandidature dostavili do 1. januara smatrat će se kao validne kandidature. Dakle, 1. januara ćemo saopštiti ko je uspeo da prikupi potrebnu podršku. Za sada predsednik izvršnog odbora je rekao oko 120 odbora. 128. Oko 128 odbora je predložilo Aleksandra Vučića kao kandidata za predsednika stranke. On je za sad jedini koji je dobio kandidaturu bilo kog opštinskog odbora u Srbiji. Mi smo, 183. Od 183 odbora koje stranke ima. Mi smo naravno odlučili da sačekamo da bismo dali dodatni rok od 2 nedelje do 1. januara da bismo faktički mogli da uđemo u sve ostale pripremne radnje. Izvolite ako vi imate neko pitanje. Izvolite. Šta je Oliver Antić naveo u svojoj ostavci kao razlog zbog čega odlazi? Pa nismo, dakle, o tome raspravljali, pošto se to desilo bukvalno na kraju sednice, tako da ja sad ne mogu da vam kažem detaljno, ali će pretpostavljam to biti dostupno javnosti u narednim danima. Izvolite. Razgovarali smo i o tome, da kažem, u okviru aktualno političke situacije, na koji način svi u stranci vidimo situaciju, i to je onaj prvi deo kojim sam rekao da smo imali različite stavove po tom pitanju. Dakle, nismo imali jedinstven stav po tom pitanju, upravo zato smo ostavili da se nikakva odluka ne donosi danas, već da o tome nastavimo da razgovaramo i da usaglašavamo naše viđenje kako situaciju treba da rešavamo. U svakom slučaju radit ćemo to u najboljem interesu građana, zato i ne presecamo, dakle ne radimo to u interesu stranke, već pokušavamo da pronađemo nešto će biti, imajući sve u vidu, dakle, kažem, čitavu situaciju zemlje u vidu, kako da to postoji pod dalje. Htela sam samo tehnički da se razjasne, da li će se o tome razgovarati na narednim sednicama predsedništva ili da je predsedništvo već dalo predloga o tome raspravlja glavni odbor? Ne, o tome ćemo razgovarati na narednim sednicama predsedništva u želji da postignemo što, da kažem, jedinstveniji, ako mogu tako da kažem, stav. Ne mogu da vam kažem datu. Do godine? Ja pretpostavljam početkom naredne godine. Pa imamo, da kažem, zavisi, ako pričam o ovim republičkim najvećim javnim preduzećima, bit će ih najmanje 5. Ali, kažem, kao što je rekao gospodin Nikolić, o tim imenima ćemo razgovarati kad mi predložimo formalno vladi, pošto ih je vlada imenovala i vlada treba da razgovara o njihovom razrešenju. Ali tu ne ulaze, dakle, tu nismo nabrojali sve one promene koje će se desiti na lokalu, vezano za lokalne funkcionere, od kojih će neki možda biti i direktori lokalnih javnih preduzeća, znači to ne ulaze u taj broj. Izvolite. Hvala.